Pa ja igram stariju Milicu Tomić, tad već. Ona je prva novinarka, mislim, ona je, nije prva novinarka, ali među prvima koja je zapravo bila borac za ženska prava, početak 20. veka, jedna izuzetno hrabra, čvrsta, odlučna žena koja je, kako da kažem, stvarno pomerala granice i toliko čvrsto i moćno nosila ideju koju je njen otac ostavio u amanet, da je bila jedna velika ličnost koja je nekako zaboravljena, a ja se nadam da će se sada, evo, sa ovim filmom opet vratiti u žižu našeg pamćenja i interesovanja, jer zaista je bila ispred svog vremena, žena ispred svog vremena. Da li može da se povuče paralela sa današnjom situacijom i tadašnjom koja se dešava u filmu, vezano za novinarstvo, za ženska prava? Naravno, da, naravno. Pa to i jeste poenta, jer ovaj film neverovatno, to je istorijski film, mislim, u smislu istorijski su ličnosti, događaji nisu, oni su malo romansirani i tako dalje, ali to su realni događaji, jel? Neverovatno koliko ima paralela koje mogu da se povuku sa današnjim vremenom, a između ostalog je reč i o cenzuri, to jest o pravu nekakvog drugačijeg mišljenja i o prosto moćnicima koji to ne dozvoljavaju da se ostvari. A sad, pošto je Zastava list bio koji je Svetozar Miletić pokrenuo i bio je finansiran samo od strane čitalaca, on je imao, kako da kažem, slobodu da tu prosto govori u ime naroda. Zato se ovaj film i zove Ime naroda. Mislim, ne znam, ljudi, nisam gledala, ja živa nisam, što pre magle mi se na očare, što pre da odem da vidim, živo me zanima kako je ispao. Šta mislite, šta bi Milica danas rekla za uvrede koje njene koleginice novinarke dobijaju, seksističke? Kako bi ona reagovala na današnju situaciju, pošto se nismo mnogo pomerili od tog vremena? Da, mislim da ne bi sedela skrštenih ruku, mislim da bi uzela stvar u svoje ruke i, znate, ona je imala i uspone i padove, u smislu ona je trpela takođe, isto kao što je i njen otac trpeo, trpela je i ona kroz ceo svoj život. I mislim da bi našla načina da se pobuni. Mislim, prosto, mislim da ćemo ime i naći neki način da se pobunimo. Ja verujem u to. Rekli ste da vam je ova uloga jako važna, zato što se i vi na neki način osjećate kao i Milica. Zaborite se za ženska prava, podržavate žene. Koliko vas je to vodilo kroz ulogu? Pa da, to je neka, makar ja sam neskromno pomislila, moja sličnost sa tom velikom ženom. Da, ja sam završila režiju, radila sam predstavu koja se bavi zaista tretmanom žena u našem društvu, u nekom kvazi srednjem veku. Zapravo sam htela da kažem da mi živimo, što se tretmana prema ženama tiče, mi živimo u nekom kvazi srednjem veku u današnjem vremenu. Ali mislim da to ne važi samo za odnos prema ženama. Mislim da je to prosto društvo koje je, nažalost, regresiralo. U nekom civilizacijskom smislu smo regresirali. Mislim, pričam o našem okruženju. A i na globalnom nivou je regresiralo. Mislim, ako uzmete da je, recimo, Trumpa su prekinuli u izlaganju na 7, valjda, televizija 5, ne znam tačno. Dakle, to govori da je i svetsko društvo regresiralo. Da li vam je majka dala neki savjet kada ste spremali ovu ulogu? I da li vam je ona generalno davala savete vezano za karijeru? Jo, mama me jedva pustila da igram. Šalim se. Šalim se. Pa mislim, nije čitala scenario, tako da eto, i njoj će biti sad prvi put da gleda. Nismo baš o ovome nešto preterano razgovarale. Kroz karijeru, neki najbolji savjet koji ste dobili od majke? Pa joj, ne mogu sada, dete, treba da idem na premijeru, hoću da gledam. Ne mogu sad se koncentrišem na to šta mi je mama kroz život govorila, mislim.
S obzirom da je Milica ostala, bez obzira što se ceo život borila za prava žena, ipak je na kraju ostala posle smrti u senci i oca i muža. Pa tek su nedavno, pre dve godine, stavili spomen ploču koja već postoji otkad sebe u Novom Sadu gde su i živeli i muž i otac, a ona je tek to skoro dobila, ani spomenik i ulicu takođe. Izvini, to samo govori o odnosu prema ženama kod nas. I dalje. Da, jer evo, ako pogledate film, mislim, kad pogledate film, bit će vam jasno koji je stožer energije ta žena bila i šta je sve ona za tu ideju uradila. Ona, i ona. Znači, ne samo otac, ne samo muž, nego ona. Biće vam jasno. Znači, to samo govori o odnosu prema ženama u našem društvu. I o tome zašto je ona tako nepravedno skrajnuta i zaboravljena u odnosu na ova dva velikana. A takođe je velikan isto toliko. Šta žene mogu da nauče od nje? Nešto najvažnije? Pa mogu da nauče mnogo toga, ali nije stvar u tome da nauče. Znate, mislim, vi mora da se rodite sa takvim sklopom, kako da kažem, sa takvim osobinama, sa takvim sklopom osobina da bi bili toliko hrabri i toliko jaki da izdržite sve što je ona izdržala i sve što je ona uradila. Mislim, ja se toj ženi divim, zaista. I naravno, volela bi da budem toliko jaka i prosto toliko, kako da kažem, odlučna i spremna i da mogu i ja da se izborim za nešto što mene žulja, a slične su stvari u pitanju. Mislim, to je prosto, to su neke, kako da kažem, neke ideje koje su večite. Da li vas je ova uloga promenila na neki način, nekim pogledima na svet? Pa nije, mislim, nije me promenila, ali mi je izoštrila neke delove moje ličnosti. Nekako prosto mi je nešto mi je poslagala unutar mene. A u čemu se vi privatno ne slažete sa Milicom? Pa mislim da nemam sad. Ne, mislim da je to to. Nisam baš mislila, nisam imala nešto za što bi je napadala. Kao ja, kao osoba u odnosu na taj lik.